Vidite, velika katastrofa je zadesila opštinu Paraćin. 4.500 objekata je poplavljeno, 1.200 objekata je bilo pod vodom više od 4 dana. Zaista ljudima je uništeno sve što su imali u kući, sav nameštaj i svo pokućstvo. Ja sam vam prilikom zahvaljen svim građanima Pirota, vlašću u Pirotu koji su nam zaista nesebično pomogli, koji su nam poslali cisternu sa pijaćom vodom koja je već nedelju dana ovde kod nas, koja nam puno znači, puno hrane, puno vode i zaista vam od srca svima vama hvala. Mi u opštini Paraćin se trudimo da ovim građanima izađemo u susret koliko možemo. Velike su ovo muke, ljudi su ostali bez velikog imanja svog, bez bogatstva onog što su sticali godinama unazad. U jednom danu su sve to izgubili, ali makar smo sa njima da im pomognemo u ovim teškim vremenima, da im se nađemo i ono što je najosnovnije, najpotrebnije da im pružimo. Ja se nadam da ćemo svi zajedno uspeti da prevaziđemo ove teške dane, a da ćemo ovim ljudima pomoći preko vlade Republike Srbije da im u što većoj meri bude nadoknađena šteta. 4.500 objekata poplavljeno, 1.200 objekata je bilo pod vodom, sada su to suvi objekti, ali i dalje su puni blata, puni smeća, sav nameštaj je izbačen, tako da se nadam da ćemo svi zajedno uspjeti ovo da rešimo.